Malo drugačiji leksikon Teodora. Samo sekund. Ali praviš podlogu, jel? Dramu, dobro, okej. Da znam. Da. Ime, prezime, nadimak. Teodora Džehverević, Tea. Tea. Koliko si niska? Bukvalno. 1,64 m. Koliko si teška? 55. Ime prve simpatije. Mihajlo. Šta te nervira kod majke? Drama. Čiju karijeru bi poželjela, a čiju nikad ne bi? Sad, ajde. Ne bi Mace diskrecije. A karijeru Maje Berović. Ok, opiši najveći obrok koji si pojela u životu. Najveći? Da. Po mogu, kad su palačinke u pitanju, baš dosta. Možda više od muškarca. Koliko košta kilogram krompira u marketu? Aj, sad, što si bez... 65 dinara. Jako si blizu. Koliko? 70. Koja ti je guilty pleasure pesma? Čekaj. Enrique Iglesias. Kako ide joj, čekaj. Aj, setit ću se. Ok. Šta bi prvo radila da si na 3 dana muško? Da sam 3 dana muško. Piškila stojeći. Pobila bi sa nekim ozbiljnim ribama sa naše strane. Tipa. Jovana Švonja. Sjeo bi bila da si muško. Top. Ok. Znači, ti bi mogla da budeš Saša na neki način. Na neki način. Jednu tetovažu moraš da izbrišeš koje se odričeš. Ove ovde. Šta Samo tu? zašto sam pogrešila i zašto je velika. A šta piše? Gde ljubav počne, tu se ljubav nikada ne završava. Trebalo da piše gde život počne, tu se ljubav nikada ne završava. Kreteno, užas. Pa ko je pogrešio ti ili to Ja. majstor? Svaka čast. Svaka čast. Koji talent bi volila da posjeduješ? Pisanje, pravljenje muzike. Kao mlada ložila se na kog poznatog muškarca? Saša Kovačević. Stvarno? A dobro, to je dok je mlada. Pa ništa da pređem tamo. Pa, brate, pređi tamo, ovdje se, dobro, okej, ništa, nemam šta da dodam. Za kraj poruči nešto vlasniku leksikona, to sam ja. Više nikad neću doći do Hvala ti, baš I promeni čarape kad ide bela obuća, idu bele čarape. zato što nemam normalne, nisam ni cipele, sam promašio, sam se snašao. Bio bih bos. Ajde, okej. Pa majke mi. Zato se i ne snimaju mnogo, vidiš. Nije trebalo uopšte je moje patike. Ali nema veze. Hvala ti, baš si me ofirala, super. Ali jedno čekam presvačenje. U rede,